Nikola, da čestitam. Hvala. Najpre, sad si potvrdio razlog zbog čega si ovde i ovim je potvrđena i tvoja velika želja da dođeš ovde, a i naša želja da te vidimo u našem sastavu. Naravno, gledali smo pogotovo četvrtu četvrtinu koja je bila tvoja, na čemu ti čestitam. I nema ničeg lepšeg nego kada se startuje sa dve pobede u zastupu. Pa naravno, mi smo na neki način ovaj podano iščekivali takav rezultat da dobijemo tu utakmicu protiv Zrenjanina ovaj kući i da pobedimo taj radnički u Kragujevcu, tako da otvorili smo sezonu sa 2-0, imamo utakmicu kod kuće gde smo ovaj uvek gde ćemo uvek biti favoriti ovaj do kraja ove sezone, tako da se svi ovaj nadamo da ćemo otvoriti sezonu sa 3-0, a kasnije ovaj 4, 5, 6, 7, 8, pa i tako dalje. Dobro, ali ruku na srce. Proletar odličan, Kragujevac gostovanje. Malo je ko verovao, osim vas očigledno i nas koji smo tu blizu vas, da može da se napravi iz 2-2. Pa jeste, slažem se sa vama, ovaj, svi znamo da je taj Proletar ovaj, pre sezone, mislim i dalje, jedan od glavnih kandidata za ulazak u viši rang. Drugo kolo smo gostovali u Kragujevcu koji je ovaj, u prvom kolu pobedio na jako vrućem terenu ovaj, u Užicu, tako da su sigurno ovaj, oni očekivali da tu pobedu ovaj, potvrde kući protiv nas i da oni otvore ovaj sezonu sa 2-0. Međutim, eto, gledali ste utakmicu, mi smo igrali, bilo je ovaj, jako neizvest, uspeli smo neko da se vratimo sa tih minus 12 i da na kraju ovaj, zasluženo slavimo i donesemo dva boda u Pirot. Uvijek je najteže kada se dobije takva utakmica na polju, ova sledeća. Svi očekuju, ali dakle, ranije dobijene utakmice su uvijek najteže. Pa svi ovaj, znamo da tradicionalno ta Velika Plana ne odgovara Pirotu, gde Pirot nema pobedu posljednje ovaj, dve sezone. Nadamo se da ćemo ovaj, to ispraviti ove sezone, da ćemo prvu pobedu protiv Plana upisati već ovaj, u subotu. Radi se o izuzetno kvalitetnoj ekipi koja i ako je startovala sa 0-2, ovaj, ima izuzetno dobar ovaj, igrački kadar koji je atletski veoma moćan. U odnosu na prvu utakmicu i gostovanje u Aleksincu, jači su za playmakera Đurđevića koji je prošle godine igrao u Bosni, koji ima internacionalno iskustvo. Tako da ovaj, sigurno će doći ovde željno motivisan i da probaju da se čupaju, što se kaže, da zabeleže ovaj. Dobro, ali kad zagrmi hala. Naravno, ovaj Pirot nije mesto gde treba neko da dođe da se vadi, naročito posle 0-2. Ajde, neka je sa srećom. Hvala najviše.